parlamentu, gde će biti svega 4 partije, radikali će, 4 partije će biti u parlamentu, odnosno 4 poslaničke liste, radikali će biti sami protiv svih. Ako za trenutak ostavimo po strani predstavnike manjina. To znači nema šanse za koaliciju bilo kakvu? Pa, zašto? Čemu koalicija? Nema potrebe. Nema potrebe za koaliciju. Koalicije se prave kad jedna stranka ne može sama da formira vlast. Naprednjaci mogu sami i zašto bi pravili koaliciju? Ja ne isključujem mogućnost da prave neku sadaka koaliciju kao do sada sa socijalistima. Nisu im trebali, ali su i prikopčali. Kao što ćemo u Skupštini imati mnogo sadaka partija. Znate šta znači sadaka? To je stari turski izraz za milostinju. Ono što se deli prosjacima. To su stranke prosjaka. I njima su delili po neki mandat. To su stranke koje same nikad